Dobro veče, pratite još jedno izdanje emisije Znakovi pored puta, doduše ovoga puta ne uživo, već snimamo u hotelu City u Podgorici, gdje je moja gošća, jedna od najvećih glumica današnjice, jedna od najvećih glumica na Balkanu, njeno ime je Anita Mančić, jeste. Hvala. Ali to je tako, jeste. Mi vas znamo iz mnogih serija, iz mnogih filmova, Zaboravljeni, Bulevar revolucije, Porodično blago, Naša mala redakcija i tako dalje, ali ja bih rekla ipak prvenstveno pozorište i najzapaženije uloge i nagrade su bile u pozorištu. Tako, eto, duga, divna karijera i zaista hvala vam puno što ste moja gošća. Nema na čemu, pa mislim sa zadovoljstvom, zaista. Mislim, ja sam ovde gost u Podgorici i zaista je moja dužnost da nekako sarađujem sa svim medijima i upravo zbog predstave koje sam ovde uradila i koje je očigledno toliko tražena i interesantna ljudima. Kako vam ispričah malo prije, ja sam juče prvi put, ja mislim, u životu imala tremu da zovnem jednog sagovornika, eto koliko ja mi znate delujem. To što ste i djelujete, da znate da djelujete. Toliko mi je, zaista mi je čast što ste tu. Ja evo da počnemo od početka samog, pročitala sam u nekoliko intervjue da je vaša zapravo želja i ambicija bila ta da gradite mostove i da upišete građevinu, međutim nekako se dogodilo da vi ipak upišete glumu i čak ste negdje rekli da je to pošli ste na glumu jer ste na taj prijemni prvo pošli i prvo prošli, ali ipak to čini mi se nije baš tek tako, ono ću li pravu ili ću ekonomiju, već ipak prijemni za glumu ne ode se onako slučajno na njega. Kako je došlo do toga da vi postanete glumica? Pa ja moram priznati, ja sam stvarno onako učila školu za to što sam želela da spremim. Znači, htela sam da upišem građevinu ili arhitekturu. I zaista me to jako zanimalo. Mislim, ja i dan danas, ako bi rekla u žargonu, otkidam na mostove. Mislim, meni je to... Ili se sviđa ovaj naš milenijum? Odličan je, ali jako liči ovom novom beogradskom. Ali mene zapravo uopšte ta struktura, kako se sve to dešava, koje ti mogućnosti imaš dok gradiš. I inače ima neku simboliku, ti mostovi zaista imaju veliku simboliku i mene je to od uvek zanimalo. Ja sam inače matematičarka i ja sam jako dobro bila u svemu tome. I mene su zaista onako i tražili dok sam bila u srednjoj školi, sad je to davno prošlo vreme. To je mene prvenstveno zanimalo. Ja sam išla u školu crtanja i prvak sam matematike u Srbiji u srednjoj školi bila i tako da ja sam ceo život bila zaista u tome i meni je to bio neki svet u kome sam ja jako lepo plivala. Ovo se desilo zaista slučajno. Ja imam stariju sestru, ona je krenula tim putem i kao što mlađa sestra uvek želi da bude i bar blizu starije, tako sam ja nekako zalutala u te vode. Prvo sam pevala u horu jer je ona htela bude operska pevačica. Pa jeste li imali sluha, je li to makar? Pa imam ja sluha, da, ali onda sam i ja... Ja htjela da pijevam u horu, pa su me zamolili da odustane. Ne, ja sam uspešna bila u tom. Ali pošto je moja sestra to htjela, onda eto i ja. Pored nje. Vi ste srednje dijete, ali tako? Ja sam srednje dete. Onda nekako tako su tražili neke pevačice za pozorište, pa su zvali moju sestru, pa sam i ja s njom bila. I tako sam nekako ja ušla u taj svet pozorišta. I onda zaista mogu da zahvalim nekim tu velikim glumcima koji su ne prepoznali neki dar. Ja ne znam kako, ali jesu. Između ostalog Mirjana Karanović, koja mi je rekla te godine: ti mala, šta ti čekaš, mislim, spremi monologe i idi u Bulevar umetnosti, taj broj, lepo prijavi se i upiši taj fakultet. Ja, pošto sam ja već bila spremna za tu građevinu, rekoh sebi, zašto da ne probam? I zaista se tako desilo. U svakom slučaju da me nisu primili, ja sam imala jednu ozbiljnu karijeru, jer sam me čekala i stipendija, čak sam čekao me i neki posao da dok studiram da imam gde da zarađujem džeparac. I mislim, ja mislim da me čekala divna budućnost. Pitanje je da li bi ovde bilo. S obzirom na to koliko ste strast imali za to, činjenica da eto jako ste primljeni na akademiju, da sve jedno vi niste ipak pošli za tim snom koji ste gajali toliko godina. Pa bilo mi je interesantno, moram priznati. Kako da ne? Ušla sam u te neke zidove, neke podrume, mislim, zaista me dočekao divan profesor Predrag Bajčitić. On mi je nekako odmah na startu mi je rekao da sam nedarovita, što je zapravo za mene bilo
bio onako poziv i on sam rekla, ma gledat ćeš ti mene 4 godine, ja ti kažem. Tako da, ovaj, očigledno je našao tu neku žicu koja čim mi neko kaže ti ovo ne možeš, nekako proradi neki inat u meni da ja ipak to probam, da ipak ja vidim šta je to. Ovo mi je bilo već lako, tu sam već imala poene, ali ovo me je zaintrigiralo, zaista. Trebalo ih osvojiti. A mislim, iskreno da vam kažem, nije me zaintrigirala dosadna i nezanimljiva stvar. Ovo je vrlo, vrlo, vrlo interesantno i ja sad, kad me pitaju šta bi uradila, stvarno ne znam, mislim, ovo je zaista neki svet koji sam ja zavolela i posao koji sam zavolela. Znači, možda i da je trebalo da se tako desi. Sigurno da jeste, opet i čini mi se da možda se može povući neka paralela između toga što sad radite ipak nekog građenja mostova sa svakim likom, svaki put kad stanete pred tu publiku, komunicirate sa njima, ipak spajate dvije obale. Pa kao neka simbolika moglo bi zaista i to, bez obzira što je to neka egzaktna nauka, mislim, ako može tako da se nazove i što bi se ja verovatno da sam ostala u građevini služila više računala i tako dalje, ali opet na neki način jeste neka vrsta umetnosti, jeste nešto jako kreativno i jeste sa nekom idejom spajanja i komunikacije između ljudi, što jeste, u suštini ja sam samo to prenela na drugi jezik, ali i dalje ta moja želja da spajam ljude, da komuniciram sa dosta ljudi, da prosto na ovaj način pravim neke mostove, to je tačno i to jeste, mislim, ja sam možda izabrala drugi jezik, ali je cilj isti. Vi ste jednom rekli da ste na neki način i usvojeno dijete, zato što ste jako puno vremena provodili kod svoje bake u Pirotu i često govorite o vašoj baki kao posebnoj osobi u vašom životu koja je jako puno uticala na vas i svojim stavovima i načinom na koji je iskazivala ljubav i emocije, ljutnju na kraju krajeva. Koliko je sve to uticalo na osobu koja ste danas i činjenica da nijeste uvijek bili u Beogradu, dakle i taj kontrast između južne Srbije, Beograda, taj način života koji je drugačiji i tako dalje. Pa, ja, mislim, moji roditelji se ljute kad ja to kažem, jako su uvređeni. Prvo moram kažem da su oni divni roditelji bili, mislim, ja sam stvarno imala božanstveno detinjstvo i zahvalna sam, mislim, što su mi dozvolili da prosto provedem ipak neko vreme sa svojom bakom i da ne budem u Beogradu. I s druge strane, ja sam imala i drugu porodicu u Dalmaciji, tako da sam i tu imala onako fantastične avanture, ali ipak ovaj deo vezan za moju baku, koju zaista beskreno volim, volela, mislim, ona sad više nije među nama, mislim, jeste obeležilo negde moj život. Ja nisam dete koje išlo u obdanište, ja nisam dete koje je igralo po pravilima, ja sam prosto imala tu neku slobodu. Ona je negovala u meni ono da budem onakav kakva jesam, ali u okviru toga da nikad ne smem da povredim drugog i da budem i tekako, ja sam jako vaspitano dete bila, mislim, samo što kad sam došla u prvi razred, malo sam bila čudna zato što nikako nisam mogla sedim na jednom mestu i nije mi bilo jasno zbog čega ja moram da budem samo u jednom razredu, nije mi bilo jasno zašto ja moram 45 minuta da sedim kad prosto ne želim. Što mi je sve to poznato. Onda, ali sam znala da prosto postoje pravila i da ja pravila moram da poštujem. Trebalo mi malo vremena da ta glupa pravila, moram priznati glupa, ispoštujem, ali znala sam da moram. E, to je ono što je zapravo bilo negde moje vaspitanje. Pravila postoje, pravila moraš da poštuješ, ali moraš da budeš i svestan da postoji glupa pravila i ja to nikad verovatno u životu neću otkriti zbog čega glupa pravila moraju da se poštuju. Ja mislim da i dalje živim u svetu da jedno osnovno pravilo koje ja nikad neću izneveriti, to je da nemam pravo da povredim drugog i da nemam pravo da ne poštujem drugog i isto tako da se borim za sebe na isti način. Pirot, Beograd, ta veza?
Pirot, Beograd, Zadar, Beograd. U svakom slučaju, prvi razred osnovne škole je jedan miks jezika koji je neverovatan. Ja sam pokušavala da, da kažem bar jednu rečenicu, stvarno ne mogu da se sjetim. U svakom slučaju, znam da je, da je stvarno sam govorila nekim čudnim jezikom i da mi je trebalo dosta vremena da ispravim svoj govor. Što ne govori, mislim, hoću da kažem, ne govori samo o jeziku, nego govori o tom spoju potpuno nevjerovatnih... Kulture, mentaliteta, jezika i svega. Ali u svakom slučaju, evo, pristala sam, digla sam ruke i pristala sam na civilizaciju i... Kako se snalazite u njoj? Pa, teško. Teško, mislim, nisam navikla zaista. Mislim, ja zaista, ova pravila neka civilizacijska, ona je zapravo... pomerena, iskvarena, poremećena, ja to i dalje ne mogu da podnesem i ne mogu da se saživim sa time, ali moram da shvatim da živim u ovom svetu sada i u ovom trenutku i da prosto to jesu pravila igre i da ja moram da igram čak i korak koji ne umem da savladam i koji mi se ne dopada. Ali to je tako. Ljeto ste u Crnoj Gori igrali dvije predstave, Odiseje Gorana Stefanovskog na Grad teatru i Filomenu Marturano Jagoša Markovića, koprodukcija Centra za kulturu Tivat i Gradskog pozorišta u Podgorici. Recite mi, da počnemo od Filomene, pošto evo tu smo zbog igranja Filomene, imali ste prvo premijeru u Tivtu pa premijeru ovdje u Podgorici. Kako ste vi doživjeli Filomenu kao lika, kako je bilo vaše čitanje tog lika? Upravo ovako kako igram. Ja sam imala divnu saradnju, mislim, sa Jagošem i nekako imam utisak da smo se odmah shvatili. Mislim, onog trenutka sam ja progovorila prvu rečenicu da je i on prepoznao tu Filomenu koju ja hoću, a i nekako me i podržao u svemu tome. I što se jezika tiče, jer ja kažu da je to bokeljski jezik, ali ja mislim da čak i nije klasično to tako. Mislim da je Jagoš teo malo i da pomeri, da bude neki specifičan govor, ima dosta italijanskog. Da. Što je negde i meni blisko i taj Mediteran zbog ove druge priče o Zadar i sve oko Zadra. Tako da mi jesmo se našli tu negde. Mislim, zato on mene i zvao. Mislim, mi već dugo godina pričamo o Mediteranu, o tome odakle smo potekli, koliko nosimo to sa sobom, koliko je to nama blisko. I mislim da smo se odmah našli. Odmah smo se našli i mislim to je bila zaista jedna divna saradnja. Govorim o Filomeni, a posebnu priču zaista imam da pohvalim ljude iz Tivta i iz Gradskog pozorišta u Podgorici koji su zaista sve učinili u ovoj situaciji u kojoj znamo kakva jeste. Da naprave onakvu predstavu. Da naprave onakvu predstavu, da svima nama bude jako udobno i da obezbede zapravo takve uslove da se onako s puno ljubavi i jako profesionalno bavimo svojim poslom. Bez ikakvih trzavica, ne može ovo... da su loši uslovi, znači apsolutno smo bili, evo, ovako su nas nosili svi.